Jackson. And son of Greg Jackson. Thomas. Jim Tong Pet. Thomas. Oh, the sadness. Sad ćete se vraćamo i ćemo samo gore poporičiti. Sedam ćemo kao. Važi? Važi, važi. Ja. No, malo snimam. Da, je lajera. Ajmo ono, zima, što ne snima? Snima. Jer kamerom ili što? Ajde, snima, samo mada se da mora, snimaš. Ну, мне это раз и там. Kako li se ovo napravili, samo da mi znam. Zamisli da ovo, da ništa nema, da ti mor udara, bum, bum, bum. Sve ovo nikad nije bilo. Ovo je deo tvoj. Zamisliš kako je bilo. Da gledaš od dola i mora, udara. Sigurno je da to bilo. Ali ovo nima ni ništa, ovo se sada se izgradilo, ovo je 30 godina, nema sve što se tako bilo. Pa se vratim istim putem ili vamo, a? Kako doći, ne znam kada. Ajde, ja mislim to. Ma idem, samo da vidimo crkvu, ništa, da sam
komşumuz hani ne bileyim. Komşuna can mı? Ayo, kita sekali tahu. Kita tahu, kemarin, dan kemarin. Yuk, kemarin.